Pi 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 pi. Vrh pećine. Tu su koke. Vidite. Jako je kiša. Pi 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 pi. Brdo, brdo koka, jako mnogo domaćih koka. Ima i pevčeva, ima sve. Kiša je, a oni su tu. Pi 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 pi. Nisam ponao ništa, nažalost, da im dam. Ali drugi put obećavam da ću to da uradim. To je to. Kiša je, ali to njih ne ometa da pasu u travu. Koja je i njima također jako bitna za sve. Vidimo se ljudi, vidimo se, pozdrav, pozdrav, zapratite kanal, zapratite Dejan Čupa Art. Eto ovi divni prizori, prelepi kadrovi. A kiša, kiša pada. Zdravo, zdravo, zdravo.